Marko Miljković i Luna Đugani kupili su plac na Selovi, tamo planiraju da izgrade vikendicu u koju će odlaziti kada požele da se sklone od gradske vreve. Prošle godine pala je jedna nekretnina, ove godine pala još jedna nekretnina. Kupili smo i manje na selu. Nekada, eto malo da se sklonimo, možda i napravimo neki biznis s tim, ko zna. Ali sigurno ćemo iskoristiti veoma dobro. Planiramo da ga sredimo, trebaće nam malo vremena. Rekao je Marko koji se obratio na njihovom YouTube kanalu, a onda se Luna nadovezala. Trebaće nam možda godinu dana, i novca i vremena. Kupili smo plac sa zidovima, gde mi treba da napravimo krov ploču. Prizemna je kuća u pitanju. Veliki je plac, 13 ari. Ima i bunar u dvorištu koji planiramo da ostavimo tu.